Maloprodajni objekat Đak Sporta, najvećeg multibrend lanca sportske opreme u Srbiji, svečano je otvoren i u Staroj Pazovi. Đak Sport posluje u našoj zemlji preko 25 godina, trenutno ima preko 80 otvorenih lokala, a posluje i u Crnoj Gori, Makedoniji i Bosni i Hercegovini. Prodavnica je ispunjena najpoznatijim svetskim brendovima, nalazi se na odličnoj lokaciji u ulici Svetoslavska broj 12. Lokal posjeduje veliki izbor sportske opreme kako za mušku, žensku kolekciju, tako i dečiju. I posjedujemo sportski program, fudbal, košarku, rukomet. Tako da mislim da imamo najbolju ponudu trenutno ovde u Staroj Pazovi. Cilj Đak Sporta je da svim generacijama, sportistima, ali i rekreativcima obezbeti bogat asortiman, a po prvim utiscima Staropazovčana u toj nameri su uspeli. Lepo je, stvarno ima dosta stvari, volim sportsku garderobu, tako da da. Je li nedostajalo ovo u Staroj Pazovi? Pa jest. Kopačke neke. Tako najviše, lopte. Odlično, ima svega, ima. Super je sve. Uz popust na dan otvaranja kupce tek očekuje pravo iznenađenje. Imaćemo svečano otvaranje akcije, tri dana će trajati, četvrtak, petak, subota, 23. 24. 25. to je sledeće nedelje. Tako da vas pozivamo da dođete što većem broju kod nas, da nas posetite, pogledajte šta imamo u prodaji, šta nudimo, cene će biti odlične. Ljubitelji sportske opreme imaju priliku da posete Đak Sport radnim danima i subotom od 8 časova ujutru do 21 čas, dok je nedelja neradni dan.